Dakle, mašina nad mašinama, sila nad silama. Dakle. Pokaži. Čim se kad je mena ovo skupa. Da, čujem, pokaži se. Da. Snimi ovdje kako se zove. Tako. Dakle, sve beleži potroški goriva, sve živo ima. Service inspection, to je bord kompjuter kao i gore što ima. Elektropoizači tamo snimi malo ljudima da pokažem. Šta ima je kotkica 318i pre 30 kusur. Ovo, sva ona je mašina, nema šta, evo ga. Volan mi se sviđa mnogo, volan je dobar, stvarno. Volan je original, taj bio kad sam uzao. Da, volan je. Sam pijeluće zagrije. Da, volan je. Jedan malo nijem, ja ovdje žicu, znaš, pa mala su ili. Da, volan je odličan, da. Ovo je tako ručno. Znači ti miraz. Da. Ovo je, pa mislim, to bi bilo realno da dobijemo. Znači, u nomenjačce malo to kapu sve. Ma dobro. A šiber si patiču, možda da malo odličan. Tek, evo ga dume. Snime malo šiber. A ne, misli, sve na dugme, misli, šta drugo da pokazujemo ljudima? Kida. Eto, šta drugo da kažem, sve nam se mnogo sviđa. Sve za navigaciju, da vam nam nemo radoje da. Da, ono, da li točke da ti stoje? E, da. Misli, šta ono, šta drugo da kažem? Da. Pa da. Evo, ono, snimi ovo ovdje, viš. Znači. Svjetlano, migavci, nema, znači, kockica je sila. Sat je 19:19. Ja mislim da te. Fule, idemo snimi auspuk malo. Auspuk, obavezno.